Ćao Denis, kako si? Čao, ja sam odlično završila svoj novi projekat Škola za sponzorše, tako da kreće uskoro, danas ću se malo opustiti i posle opet da radim, imam puno projekata, sad ću napraviti OnlyFans. A šta si završila? Kolem sa Anđelom Beskucom, Škola za sponzorše, to sam radila cijelo leto, tražila sponzore kad su bili drugi na odmor, pržili se. Ja sam radila ovaj projekat koji će... A šta hoćeš da kažeš sa tim projektom? Molim da čujem. Šta hoćeš da kažeš tim projektom? Naučit ću žene kako da budu bolje. Mislim, to može svatko da se uči. Ja, hoćeš da ih učiš da budu sponzoruš ili šta? Pa mislim, svaka žena i domaćica može da nauči kako da dobije bolji auto. Pa što da ne? A koji ti auto voziš? Ja ne vozim, ja imam ličnog šofera. Moram da primetam da izgledaš savršeno. Odlično izgledaš. Grudije si radila nove? Ne, to su samo kontracepcija. Pošto sad imam dečka i trebam da koristim to. Ne želimo deca. I malo su porasle. Kako je u ljubavi? Pa ima puno svađa. Mislim, sad smo se baš pomirili. A oko čega se svađate vas dole? Pa kad je izašla ova vest, neki napis u nekim navodnim orgijama, izašla na Pinku, izašli su snimci i to. I tada meni on dao šut kvarto, ali vratila sam ga za 24 sata. A čime si ga to vratila? To ćete sve naučiti u mojoj školi za sponzorše, kako vratiti sponzora i kako budete najbolje u tome, da ne budete amaterke, da možete da dobite Rolex i stan. Naprimjer, Jovana Jeremić, ona želi taj Rolex i stan i ja ću to nju naučiti, ona će biti čak moje generacije. Dobra, reci mi, jesi stidiš nečega u svom životu? Stidim se samo nekih poruka, stidim se to da sam bila pijanka, da sam uzimala narkotike, da sam, na primjer, u zadruzi, da sam pušila, to je stvarno loša poruka. A da li i dalje koristiš narkotike? Sad sam na lečenju, baš danas sam bila kod psihijatra, tako da sada je sve. Znači, vraćaš se u normalu? Da, pa kako da ne, ja sam ozbiljna bizniswoman, trebam da budem u poslu, 100%. Koliko je dovoljno novca za mjesec dana, Denis, da bi živjela normalno? Da bi živjela normalno? Pa to treba jedna ozbiljna direktorska plata da mogu ja da preživim. Koliko je to? 1000 eura, bukvalno 1000 eura. Ja dosta trošim, mislim, ja mogu svaki dan da jedem biftek, ja mogu svaki dan da idem na treniranje. I znate, to puno košta, to puno košta. Hvala, Denis, puno. Hvala vam.